Ivana, preko skoro dve decenije si u novinarstvu i radijski si novinar, ali i autor knjige Književni Jam Session. Zašto radijska novinarka piše knjigu i sa naslovom u kombinaciji nekog teksta i neke vrste muzike? Pa, svaki novinar je pisac, bez obzira koji mediji koristi za izraz. Dakle, čim se vi bavite time da saopštite istinu i gde se trudite da tu istinu saopštite na jedan pravilan, lep način, poštujući svu kulturu govora i kulturu književnosti, jednog književnog izraza koji mora da bude pravilan, vi sebe negde već kategorišete kao pisce. Što ste bliži tom umetničkom senzibilitetu, to ste bliži i umetnosti uopšte, pa nekako i vi svoje novinarstvo krenete malo da šančite ka tim tokovima i valjda tako, radijsko novinarstvo ne odstupa mnogo po pravilima od bilo kog drugog izraza, dakle poenta je saopštiti informaciju, samo što mi tu koristimo glasovni izraz. Dok, recimo, eto, pisano novinarstvo je negde možda po svom obličju približnije samoj književnosti. Kada bismo, evo pa i vi znate, radite tonske zapise, odnedavno i video zapise, ali na kraju sve to pretočite u jedan tekst koji ide na portal. To je apsolutno jedan domen književnosti. Ako to malo zaista uobličite, ako ga malo očistite od novinarskog izraza, onda ne dobijete ništa drugo nego jednu lepu esejistiku. Kada radite to jako dugo, onda sakupite materijal za knjigu. Dakle, knjiga je nastala stvarno slučajno. Sami tekstovi nisu namenski pisani, nije to bilo ništa ciljano, prosto posle određenog broja godina shvatite da ste uradili toliko toga da može da se uobliči i da se zbije na jedno mesto. Šta si zapravo napisala u knjizi i šta može jedan čitalac da pročita? Pa može da vidi, prvo, ja mislim da i osnovno, osnovna poruka knjige je da Kosovska Mitrovica, Zvečan, Gračanica i uopšte područje Kosova i Metohije, jer knjiga zaista obuhvata negde celokupan taj prostor, direktno ili indirektno, ima jedan fenomenalan kulturno-umetnički život. Ima izvanredne stvaralce. Ima ljude koji su školovani umetnici. Ima ljude koji se zalažu da se scene, bilo da govorimo o muzičkoj, o književnoj, o likovnoj, pozorišnoj, da se te scene ne ugase. Ti ljudi žive ovde, rade ovde, trude se da, uprkos svemu što se dešava na ovom području već 20 godina, ne smemo da zaboravimo da su mnoge institucije kulture prosto postale izbeglice nakon 99. godine, beskućnici, da te institucije uprkos svemu rade, trude se i da kulturno-umetnički život postoji. I mene niko nikada neće ubediti. Suprotno, zato što ja tom kulturno-umetničkom životu svedočim, ja ga živim i postala sam njegov vrlo aktivan član objavljivanjem te knjige. Dakle, ako vam neko kaže u Kosovskoj Mitrovici se ništa ne dešava, to nije istina. Ta osoba ne govori istinu. Imate knjigu koja je za 5 godina nastala. Dakle, mi tu govorimo samo o jednom periodu od 5 do 6 godina. 5 do 6 godina praćenja, aktivnog praćenja kulturno-umetničkog života je dovoljno da napišete knjigu. Ja stvarno ne znam da li je ikome potreban bolji dokaz da mi imamo kulturno-umetničku scenu, ali nam publika nije baš toliko obrazovana koliko se ona sama izdaje. Eto, ja mislim da je to problem. Mi sami građani treba da malo se angažuju po pitanju posete tih kulturno-umetničkih dešavanja, a scena postoji, ona je živa, aktualna i mi imamo ljude koji se trude, ponekad se čini i nadljudske napore ulažu da ta scena opstane. To je osnovna poruka knjige i to je osnovna informacija koju bilo ko može iz nje da dobije. A druga stvar koju mogu da vide je koliko to zapravo može sve da bude zabavno, zanimljivo. Svi ljudi koji su zastupljeni u knjizi su ljudi sa kojima sam evo ja bila u ovakvoj vrsti odnosa, dakle na toj relaciji. Nekada bi to možda i prešlo u neke malo i bliske prijateljske veze, nekada bi ostalo na relaciji novinar-sagovornik, ali šta sve možete od tih ljudi da čujete pametno, šta sve možete od njih da naučite, stvarno bi bilo prava šteta da se to ne zabeleži, jer verujte, i ja bih zaboravila
šta su sve ti ljudi pametno rekli i čemu su nas sve naučili da nisam zapisala. Dakle, suštinski ti si pratila kulturno-umetničke događaje u tom rasponu od 5-6 godina, sve to što si pratila pretočila si u knjigu. Tako, ima još par nekih tekstova koji nisu nisu uopšte se ticali novinarstva, odnosno ticali su se, ali ne baš direktno, nisu pisani za potrebe portala i radiostanice u kojoj ja radim, ali opet se negde dotiču novinarstva. Rekla si da je neverovatno bogatstvo koje si naišla tokom tog izveštavanja. Mene interesuje, mislim, sami smo prisustvovali nekim događajima kao kolege gde vrlo često nema ni mnogo javnosti, nema ni mnogo publike i čitala sam neke od tekstova i bilo mi je interesantno kako si zapravo iz nečega što je spolja delovalo kao ne ni tako važno, ne ni tako interesantno, zapravo pronašla nešto i interesantno i važno. Kako si zapravo dolazila do toga? Da li je to bilo do samog događaja, do samog sagovornika, do tebe ili je kombinacija sva tri? Ako možeš, možda da opišeš taj proces, da. Pa, uglavnom, umetnost je specifična oblast. I sad nije isto posjetiti neki politički skup ili neko dešavanje koje ima neku socijalnu pozadinu ili i posetiti umetnički događaj. Dakle, ti događaji traže interakciju. Dakle, vi morate vrlo živo, vrlo, vrlo smelo da se prepustite tome, da budete uživalac umetnosti, ne novinar. Jer to izveštavanje sa umetničkog događaja, to može bukvalno bilo ko. Dođete, uzmete izjave, napišete desilo se to i to, ovo je rekao, aj ćao. Način na koji sam ja pristupala tim dešavanjima, tim događajima i tim ljudima koji su ključ svega, jeste to da sam ja u to upala kao uživalac umetnosti. Ne kao kritičar, zato i ne volim tu reč kritika ili pa čak i u novinarskom domenu kad je u pitanju umetnost, ali pustiš se, uživaš i to je zapravo moje iskustvo nečije umetnosti. Ja bih to pre tako nazvala, ali zaista moje. Ono ne obavezuje nikoga, ja nisam kritičar po pozvanju, nemam ni kompetenciju u smislu obrazovanja, mada mi novinari smo kompetentni za sve. Sve znamo. Dakle, najpre važno da dođete kao uživalac umetnosti, kao neko ko je došao da se sretne sa umetnošću i sa umetnikom, što je neodvojivo jedno od drugog. Veoma često, evo ja verujem da se i tebi to dešavalo, da se desi da dolazi neka osoba, neki stvaralac koji je poznat, od njega se mnogo očekuje, vi sami imate očekivanje jer ste tu osobu doživjeli na jedan način kroz njegovu umetnost, pa sad već imate neki predumišljaj o tome kako bi taj razgovor mogao da teče, kakve informacije biste od njega mogli dobijete, a onda doživite jedno ogromno razočarenje. Ta osoba nije ono čemu ste se vi nadali, ona je zatvorenija, dosadnija, nekako, to se baš često dešava, naročito od ljudi kojih mnogo očekujete. Da. A onda sretnete nekog studenta koji je silom prilika izložio neki svoj radove i shvatite da ste naišli na jedno divno biće koje je toliko zanimljivo i tako bogato iznutra i prosto ostanete bez teksta. Tako da, to verovatno je odgovor na tvoje pitanje, važno je sve. Važno je raspoloženje u kome sam ja došla. Da li sam u tom momentu raspoložena i spremna da doživim tugu, recimo, koju umetnik tu predstavlja. Da li sam raspoložena da vidim bunt njegov, da li njegovu ljutnju, njegovu nežnost, šta god da je on, kakva god da je poruka sa kojom nam on dolazi u susret. Ali jedno je sigurno, umetnost uvek prepozna. Ili je ima, ili je nema. Ja mislim da svako ko se bavi umetnošću nema tu nikada nikakvu nedoumicu. Opet kažem, ja sam oslobođena te doze odgovornosti. Imam pravo da iznesem svoje lično mišljenje, svoj lični doživljaj. I to je sjajno. To je sjajno. Zato što je to odlično polje da ispoljete zapravo pa i kritiku na nivou celog društva. Čak pišući eseje umetnosti. I to vrlo lepo, vrlo kvalitetno, vrlo dobro. I vrlo jasno. Da ne morate nužno da budete u politici ili nekim ne znam kakvim tim vodama kojima lično niste naklonjeni, a opet, sa druge strane, vaš novinarski zadatak je uvek da ukaže na društveni problem i to se odlično može uraditi posredstvom umetnosti. Pa da i umetnost suštinski
Jeste ogledalo onoga kako je stanje u društvu. Interesuje me i kako si zapravo pisala te tekstove. Ti događaji obično budu jako kasno i ja lično sam naizlazila na taj problem da jednostavno toliko budem iscrpljena uveče da ga ostavim za naredni dan, pa se ispostavi da narednog dana opet nemam energiju, pa me prosto interesuje s obzirom na to da i radiš i da si i mama i imaš porodicu i kako si kombinovala sve to? Kako je zapravo teklo pisanje? Znaš kako to ide? Neki događaji su toliko jaki da ih stvarno odradim odmah čim dođem kući. Ponekad je to i do 3 ujutru. Ali znam da ako ispustim taj osjećaj, već sutra to neće biti to. Neki događaji, neki susreti, neki razgovori su tražili ponekad odlaganje pisanja od 2-3 dana. Prosto zato što neke stvari moraju da se slegnu u vama da biste mogli da baratate njima dobro. Prejaki su, u datom trenutku možda ih čak nisam ni razumela najbolje, a nešto ne uradim nikad. I to se poslednje vreme čak sve češće. Zašto? Ne znam. Da li su mi malo te priče postale neuverljive? Da li sam se ja možda promenila? Ne znam šta se dešava. Ponekad se javi zamor. Prosto neko mora baš kada sretnete toliko umetnika, toliko ljudi, onda zaista treba neko da bude baš onako impresivan da bi ostavio neki, da bi pokrenuo neko jako osjećanje. Ali jedno je sigurno, ako je nešto dobro, ako je sagovornik dobar, ako ume da vas pokrene, da vas nadahne, nema tu problema. I takvi susreti, takvi tekstovi jesu završili u toj knjizi. Lepi su, zanimljivi su, ti ljudi su jako pametni. I ono što je najdivnije meni je što su svi ti ljudi došli u Mitrovicu. Nigde ja nisam išla. Svi ti ljudi sa kojima sam radila razgovore su bili ovde, sreli se sa ovdašnjim svetom, sa ovdašnjom publikom. Prava, ja uvek to kažem, prava je šteta koju je propustio šansu da ih sretne, da vidi, da razgovara sa njima, da bude u njihovom društvu. To su stvarno ljudi koji ponekad je dovoljno da samo sedite i ćutite, ništa, samo slušate. To je takvo lepo životno iskustvo, recimo, evo to bih mogla da izdvojim Petra Sarića, recimo. Nema tu mnogo razgovora, nema tu prostora. Šta ja mogu njemu da saopštim što on već odlično ne zna? Ali je zato to odlična prilika da se utišate i da pustite da svo to iskustvo iz njega koje je dragoceno, divno i stvaralačko, književno i životno, da ga prihvatite, da ga upijete, da taj susret sa njim shvatite kao jedno možda od najboljih i profesionalnih, ali i intimnih dešavanja koje su vam se dogodila. Tako da, eto, to je nešto zanimljiv je taj ceo proces. To nije klasično novinarstvo. Umetnost je lepa zato što ne traži nužno onu histeriju koju traže svakodnevno izveštavanje sa događaja, sa terena, iz nekih kriznih situacija gde ste prinuđeni da delujete brzo, da brzo razmišljate, brzo pišete i budete skroz objektivni. Ono što je ovde divno je što ništa od toga ne morate. Pa naročito ne morate baš da budete, ne znam kako, objektivni. Da, lepo je. I onda, zato i kažem, to je najkreativniji izraz. Novinarski, ta opet kažem, uslovno rečeno kritika, kao i reportaža, dakle to je jedan prostor gde imate slobodu da budete subjektivni, da kažete šta data tema u vama pokreće, kako je vi doživljavate. I eto, to je jedan beg od onog svakodnevnog izveštavanja, koji jeste osnov našeg posla. Osim Petra Sarića, koji ti još onako razgovor bio izuzetno upečatljiv? Sigurno sam da ih je bilo još. Joj, pa bilo ih je mnogo. Ali recimo, eto, Petar Sarić je nešto što stvarno pamtim kao divan događaj. Pored njega, pa uglavnom su to nekako pisci, što se mene tiče pisci, zato što su prvo najbolje priče, znači to nema govora, oni su izvanredni sagovornici, imaju uobličenu misao, divno, nemate nedoumicu s tim šta su hteli da kažu, divni, Nikola Malović, zaista, jedno divno iskustvo, to je razgovor, ta osoba ima čak drugačiji način govora. On sve što vam saopštava vam na drugačiji način. Od stila do akcenta, dijalekta, tog područja sa kog on govori. Imate osjećaj kao da razgovarate sa nekim kotorskim trubadurom, da bi otprilike isti ta ritmika u rečenici, melodika, divno iskustvo u svakom smislu. Ima ih mnogo, ja čak meni bi bilo i žao da nekog tu i zaboravim. Recimo, jedan od najlepših i najemotivnijih razgovora
A on se uopšte, recimo, eto, ne nalazi u knjizi, je bio sa Slobodanom Trkuljem. Ne pamtim da sam ikome više verovala dok sam razgovarala sa njim nego njemu. Toliko je bio emotivan i toliko je bio divan sagovornik da to je jedan od lepših razgovora, a eto, nije se našao u toj knjizi. Puno ljudi, zaista puno ljudi je, čak onda gdje ne očekuje to uopšte, razgovori sa decom. To je fantastično iskustvo. Da, to mi je interesantno da si rekla, zato što kad god gledam video priloge sa decom, budu jako škrti. Odgovoru budu da, ne, jesam. Kako si ti uspela zapravo da dobiješ toliko materijala i da ti budu interesantni ti razgovori? Pa, deca funkcionišu po drugačijem principu od odraslih. U tom smislu što će vam oni... Prvo morate tu pažljivi da birate sagovornika. Treba vam među tom decom odaberete drčka. I to je jako važno. Ne smete nekog povučenog, mirnog, koji ovako ima otežanu komunikaciju. Dakle, slabo se otvara, ne otežanu komunikaciju, nego sporije se otvara. Dakle, birate one male zvrkove. I onda je meni to bilo divno. Recimo, razgovor sa jednom devojčicom, sad pogrešit ću, moguće da je iz Stanišora ili znam da je dole neko mestašce, gde devojčica živi u jednoj ulici i to je prilike srpska nastamba, dakle ta jedna ulica, i u toj ulici živi možda 10 do 20 dece i možete misliti šta sve tim ljudima fali. Znači, ja samo mogu da zamislim šta imaju, a šta im sve nedostaje za jedan normalan život. I pitam tu devojčicu, šta je to što ti najviše nedostaje? Šta bi volela da imaš? I ona kaže, pa možda bioskop. Možda. Ne, pa ne, ne treba mi ni bioskop, imam laptop. Recimo. I vi onda shvatite, Bože, koliko smo mi jedna razmažena, bezobrazna stvorenja, sklona konformizmu, sklona tom nekom preteranom samougađenju. Ako jedna devojčica koja živi u jednoj ulici i mogu misliti šta sve nema, čak ja bi bolje odgovorila na to pitanje nego ona, ali to je i razmišljanje stajalo iza tog odgovora. Nije to bilo nasumice, nije to bilo, ona je rekla, pa možda bioskop. Mada ne, pa ni bioskop, imam laptop. Mm-hmm. Eto, to je taj dramatično različit životni pristup koji imamo mi i oni. I sjajno je kako ta mala bića mogu da vas vrate na svoje mjesto. Da vidite kako ste vi zapravo mali, a oni su ogromni. E, to su jednostavni odgovori, to je prosta životna filozofija, neopterećena svim psihologijama i tim obukama. Jer sad imamo i obuku za život, više ne možeš ti da se rodiš i da živiš sad kao nešto, ono, to ti je dato da znaš, ne, i to se uči. Ne, ovo je prosta, najjednostavnija i najzdravija životna filozofija. Stvarno mi ne treba ništa. Imam sve, samo ako sam sposoban to da vidim. E, tako da negde, to su sjajni susreti, najlošiji susreti su naravno sa nabeđenim ljudima, koji misle da vam čine uslugu time što su došli. To je strašno, stvarno strašno. Ima i takvih ljudi, ja prosto ne mogu da doverujem. Ali većina ljudi, bar oni koji su u toj knjizi, jer to su probrani susreti, dakle, ja mislim da ima bar još 200 možda tekstova koji su škartirani, jer nisu prosto bili za knjigu. Sve ono što je bilo najvažnije, najzvučnije, ključno je odebrano i tu je i to je super. To je, eto, produženo moje iskustvo. Svako ko nije bio te večeri, recimo da se vidi sa Nikolom Malovićem ili Petrom Sarićem ili nekim glumcima ili nekim slikarima, mogu, eto, da prožive to iskustvo kroz tu knjigu. I to je sjajno. A ono što nismo se dotakli toga, to je ta veza između književnosti i muzike, jam session. Da, zašto uopšte takav naslov? Jam session je nešto što je... Jeste, baš usko jazz terminologije. Čak nije ni muzičke, nego jazz terminologije. Pa zato što ta knjiga jeste jam session. U smislu da je potpuna... moguće čak i prividna improvizacija. Znate, čak i kada kažu ono, improvizacija nije baš... Ni džez improvizacija, samo izađu i lupaju u instrumente, u talambose, što kažu, nego postoji ipak iza toga jedna pozadina, jedna vežba, uigranost, ali jam session u smislu raznolikosti, šarolikosti i slobode, jer to jeste, jam session jeste jedan slobodan izraz. I ono što je divno je što, sad i ti si bila, koliko puta smo imali stvarno tu priliku da uživam u jam sessionima,
to je jedna situacija gde izlaze muzičari na scenu, smenjuju se, jedan ustane, siđe s bine, drugi se popne, uzme, svira. Ono što je lepo u jam sessionu su te solo deonice. Mm-hmm. Meni je to u stvari uvek bilo zanimljivo. Kako u jednom momentu se svi na bini, koliko god da ih ima, stišaju i postaju pratnja, podrška i uživaoci umetnosti jednog čoveka. E, ova knjiga jeste to. Znači, ja sam sve vreme bila tu negde, oni su solisti, a ja sam neko samo koji je davao podršku onome što oni rade. Dakle, njihova umetnost činila još lepše. Eto, to može da se, da se tako kaže. Negde postoji ta veza između tog poštovanja različitih mišljenja, poštovanja različitih osjećanja. Mi svi u isto vreme stvaramo neku zajedničku kreaciju, neku zajedničku umetnost, ali sve vreme poštujući naše različitosti, naše različite umetničke izraze, pa i različite raspoloženje u kojima smo se sreli. Ova knjiga jeste to. Jeste jedna fuzija glasova, boja, tonova, ne znam, nekih pozorišnih replika. Svega tu ima. Zaista, to je esencija umetničkog života koji se ovde dešava. Kako si zapravo u toj fuziji svemu tome što se događalo, pošto znam da gotovo dve decenije pratiš događaje, kulturno-umetničke događaje, kako si zapravo u toj fuziji odabrala šta će da se nađe u knjizi? Pošto si pomenula si da ima i tekstova koji su bili kvalitetni, a nisu se našli u knjizi. Zašto i kako si je odabrala? Ne mogu, a da ne kažem da sam imala ogromnu podršku. To nije ni podrška, to je zapravo, ja mislim, bar rad mene i Aleksandra Dunđerina. On je književnik pre svega, a onda i urednik književnog programa i uopšte kulturno-umetničkog programa Privatno-kulturnog centra Akvarijus, koji jeste pokretač cele te priče o ovoj knjizi, izdavače književno društvo Kosova i Metohije, da kažemo i te tehničke detalje, ali zapravo u saradnji sa njim. Ja sam znala da su ti tekstovi dobri. Znala sam da nisu baš ono što možete pronaći na bilo kom drugom mediju, da oni imaju neku specifičnost, neku težinu u tom književnom smislu. Ali nisam ja to mogla dovoljno dobro da odbranim od sobstvene kritike da bih se usmerila. Sada kažem, ja što sam ja ovo razvalila, sad ću ja to sve da objavim knjigu. Ne, ipak mi je bila potrebno stručno mišljenje nekoga ko zna to, nekoga kome verujem kao stručnjaku, nekome kome je to pre svega posao i koji za sebe ima toliko napisanih osvrta i književnih kritika. I negde kada je on rekao da ovo je vredno toga, ovo može, onda smo negde došli na tu ideju. Sama selekcija teksta uopšte nije bila teška. Kako je moguće od tolikog broja? Nije teško. Nisu oni svi uopšte ujednačenog kvaliteta bili. Dakle, više od 60-70% u startu otpalo, ostalo je zaista ono što je najbolje i najlepše. I nekako se i lepota tih tekstova se poklapala sa važnošću ljudi koji su se u njima našli. Zaista su to divne ličnosti, divni, svoji ljudi, misleći, a nekako mi se čini da smo u krizi sa njima i onda svako od nas ko može da uradi bilo šta da takvim ljudima obezbedi prostor, da im podigne regler, da se čuje šta oni imaju da kažu, šta oni misle o nekim stvarima koje se dešavaju oko nas, svako od nas to onda je i dužan u neku ruku da uradi, mi novinari, apsolutno. I to se nekako poklopilo, samo to kao kroz neko fino sito. Protresete malo i ostane ono najbolje i najlepše. A jesi li u tim tekstovima uključivala publiku? To mi je recimo vrlo interesantno, spomenuli smo s početka razgovora da publika vrlo često nije mogla da, nažalost, prepozna ono što si ti videla i što možda neko drugi vidi u celom jednom događaju. Da, nisam. Čak i ako je bilo negde publike u onom početnom telu teksta, ja sam ju sklonila, jer nije me, u tom momentu me zaista nije zanimalo što neko drugi misli, samo sam ja bila važna sebi. A zapravo to jeste mišljenje mnogih od nas. Sve što stoji u tim tekstovima, verujem da bi se ljudi sami po sebi složili, da bi prepoznali, da bi videli, njima bi to bilo jasno, samo da su bili možda malo fokusirani u tom trenutku, skoncentrisani,
nego što je to novinar, koji je uvek bolje, bar malo bolje skoncentrisan od obične regularne publike. Ono što je važno da napomenem jeste da su ti tekstovi, dakle, prvobitno nastajali za potrebe radijskog izveštavanja, a onda uobličavani u formu teksta za potrebe našeg portala Radija Kosovska Mitrovica, i negde je već to u startu bilo prilično dobro. Kada je trebalo da se smesti u knjigu, bilo je važno da to dobije neku književnu formu, da to budu literarne minijature, da to bude esej. I eto, sa tom namerom ja sam te sve tekstove prečešljala i potpuno očistila od novinarskog izraza. Dakle, ti tekstovi se ne čitaju kao novinarski izrazi, oni daju informacije, naravno, ali ne na klasičan novinarski način, on je taj način malo hladniji, malo onako frigidniji, umereniji. Ovo je jedna zaista umetnička nota. Ja sam zapravo od umetnosti tih ljudi stvarala svoju umetnost. Eto, to bi možda bila najbolja formulacija. Uzmem od njih ono što su oni dobro odradili i produžim to. Dakle, ne koristim sam umetnički izraz njihov, koji je već otišao, to je njihovo, nego ga nastavljam. Pre bih to rekla da je tako bilo. Sad opet pominjamo tu fuziju, kombinaciju svega onoga što si pratila. Šta bi bio tvoj umetnički izraz? Kako bi ga opisala? Recimo, kad prelista neku knjigu, jedan od zaključaka bi mogao da bude zapravo jedna kutija različitih nekih likova. Da. Različitih energija. Mislim, mene tvoja knjiga podsjeća čak na neki roman. Da, to je baš lepo. Da. Ono kad kažu, kako to kažu kritičari, kolaž likova. Da, eto tako. Tako bih mogla da napišem. I onako, knjiga mi zapravo predstavlja jednu, kako da objasnim, jednu lepu priču o Mitrovici zapravo. Sve ono što mi zapravo ne vidimo. O nama pričaju mnogo ružne priče. Da. Baš ružne. I to nekako su našli toliko uglova da budemo ružni, da nas se ljudi pomalo i plaše. I onako, joj, Bože, kakav je to grad. Da, bila sam iznenađena kad sam imala nedavno jedan razgovor i da mi je dečko iz južnog dela Kosova i Metohije rekao da i oni imaju percepciju da smo svi šverceri. Za mene to bio šok. Joj, da, i mene to negde najviše boli. E, to me najviše boli. Recimo, kada mi neko to kaže iz centralne Srbije, ja njemu verujem i odmah to pripišem lošoj informisanosti. Jer loša informisanost uvek stoji iza svakog lošeg mišljenja. To sam bar kao novinar naučila. Koliko god da je u jednom momentu neka situacija loša, koliko god da je neka osoba s kojom ste u dodiru ostavi loš utisak, ako se dobro informišete o situaciji ili čoveku, shvatit ćete da postoje neki svetli uglov iz kojih oni mogu da se sagledaju i da to više ne bude tako loše. Ako je neko izričit i u startu ima samo loše mišljenje o nečemu, to je predrasuda, to znamo. E, takva je situacija i sa nama. Kada mi kaže to neko ko dolazi, recimo, iz, ne znam, Kragujevca, Valjeva, Vršca, ja onda nemam problem s tim. Znam šta stoji u pozadini. Ali kada mi kaže to neko ko živi u Gračanici, koji koliko toliko i deli našu svakodnevicu, zapravo. Gde bi neko, gde čovek rekao da smo slični, da se razumemo. E, to mene krene da brine. A sad, zašto osetim strah? Pa zato što znači da taj uticaj, čiji god, čega god, da li su to mediji, da li su to neki... valjda mediji, moguće vrlo da su samo mediji. Kako je moguće da se toliko iskrivi ta slika nas? E sad, ja tačno znam kako nas ljudi doživljavaju, i to prvo, nimalo mi se ne sviđa, vređa me. Drugo, nimalo nije istina. Ali nećemo ulaziti u tu priču. A ono što je važno jeste da je sjajno što imamo priliku da delujemo na tom polju. Ne, kogod misli da u Mitrovici žive neki mazohisti koji, ja ne znam, nikako preživljavaju to, ko može da živi po tim okolnostima, pa da li su oni? Jer bukvalno na jednom momentu se postavi pitanje ko normalno živi u gradu u kome
neprestano zavijaju sirene, neprestano se dešavaju incidenti, neprestano smo pod nekim pritiskom. Pa ja želim da kažem, pa nije to baš tako, pa nismo mi blesavi. Mitrovica, Zvečan, pominjem Mitrovicu, ali sve vrijeme zaista imam Zvečan u glavi, jer Zvečan je moje rodno mesto. Ovi krajevi, i kao i Gračanica, kao i tamo Gnjilanski kraj, kao i Metohija, to je prostor na kome žive toliko lepi ljudi, toliko divni ljudi, dobri ljudi, neiskvareni, koji su u celoj ovoj močvari političkoj i duhovnoj, moralnoj, kako god, u posljednjih 20 godina mi smo bili izloženi strašnim iskušenjima u tom smislu, u svakom smislu. Imamo odlično opravdanje zašto smo se moralno degradirali, zašto smo pali, zašto, mi to nismo. Moguće, jedan deo, naravno da jeste, ali i sada, ja čvrsto stojim iza toga da ovdje ima toliko divnih ljudi, toliko lepih odnosa, toliko zdravih razmišljanja, toliko neiskvarenih ljudi. Tako da ovo je divno mesto za život. Moguće da je nestabilno, jeste. Moguće je i da nije uvek najbezbednije, da. Tako je. Ali ja verujem negdje da smo se mi malo i navikli na taj štimak. Ja mislim da mi smo malo, moguće je i to, postali zavisni od te vrste adrenalina koju život ovdje podrazumeva. Ne kažem da je to baš najbolje, najzdravije, najnormalnije, ali je uzbudljivo. Drži nas živim, strastvenim. Ne da nam da postanemo neka morfna masa bez osjećanja koja upada u neku kolotečnu, neku letargiju. Kod nas toga nema, prosto zato što okolnosti nam to ne dopuštaju. Mi smo neprestano u niskom startu. I to je lepo, tako se čuva ta životna strast, taj životni eros, pokretačka snaga, životvorna. Kada non stop se trudite da sačuvate svoje pravo na život, onda možda najbolje naučite da živite. Onaj ko to ne mora da radi, on se ne trudi. Negde možda mu se uspava ta energija, a mi smo neprestano u tom stanju blage uzbuđenosti. I pravimo najbolje što možemo iz toga. Jeste, jeste, jeste. Onaj ko hoće, on može čuda da stvara, čak i ovdje. Dakle, nikada neću. Ja sam mogući da grešim. Možda neću ovako misliti za 50 godina. 50, ne 50. Za 50 godina možda neću ovako misliti, ali iz ove perspektive, a mislim da ovo nije baš tako beznačajno životno i profesionalno iskustvo, mislim da onaj ko hoće da radi, da stvara, ne mora uopšte da se makne odavde, baš toliko daleko. Ovdje će da bude teže, to je istina. Ali zato je zadovoljstvo daleko veće nego bilo gdje drugde. Gdje su uslovi skroz super, sve ok, sve imaš pa radi, pa šta je tu, gdje je tu onda uspjeh, gdje je izazov. A ovdje raditi takve stvari, baviti se kulturom, umetnošću, usuditi se da od umetnosti živiš, što je vrlo važno. Mislim da to rade najhrabriji, ne na Kosovo i Metohiji, nego najhrabriji u cijeloj zemlji. To je baš izazovno. I super, i divno, i ti ljudi su vredni poštovanja. Ne jedne knjige, oni su vredni mnogo, mnogo više prostora da im se da u javnom diskursu. I kako si ti doživljavala, mislim, deo toga si definitivno pretočila u knjigu, ali meni sad interesuje tvoj utisak generalno samih događaja. Znači, kad sagledaš publiku, kad sagledaš događaj, šta ti zapravo vidiš u svim tim događajima? Deo si zapravo toga i odgovorila, ali me interesuje ono van knjige. Kako se to izgledalo? Ti događaj i uključujući i publiku i interakciju publike sa tim ljudima i te ljude koji dolaze recimo prvi put u Mitrovicu pa budu iznenađeni činjenicom da je pred njima 50-ak ljudi koji su voljni da saslušaju ono što ima da kaže. Nećete verovati da se dešavalo da ljudi koji svoju umetnost promoviš u nekim jako velikim centrima, evropskim. Nisu imali situaciju da dođu u jedan gradić i da imaju tako intenzivnu saradnju sa publikom. Gde vi imate publiku, ponekad se desi. Prvo, ono što je vrlo važno da kažemo je da prava umetnost po pravilu ima malobrojnu publiku. To što neko otvara izložbu slika u Beogradu uopšte ne znači da će imati 500 ili makakve. Prava umetnost uvek okuplja vrlo malo izabranih ljudi.
I kada kažem prava umetnost, tu ne mislim, ponekad je i to važno objasniti publici, ne mislim ja tu na neke male pozorišne produkcijice, jer ljudi čim im kažete pozorište, ona misli to je umetnost, a ne, nije. Vi imate sad silu nekih malih produkcija gde su jaka glumačka imena, a sadržaj koji oni iznose na scenu, to je toliko, ja verujem prvo za njih, poražavajuće, jer oni to rade samo iz istih pobuda iz kojih snime reklamu. Da. Dakle, nije sve umetnost. To je pod broj jedan. Prava umetnost uvek ima malobrojnu publiku i to je okej. Okay. To je sasvim okej. Okay. Ali je zaista zanimljivo da... To je ta životna strast o kojoj sam malo pregovorila. Ne možete da se povežete sa čovekom, makoliko on bio zanimljiv, makoliko on bio elokventan, ako nemate životnu strast. Da biste doživjeli umetnost, vi morate da imate tu strast u sebi. Umetnost traži strast. Ne možete da budete neko ko je apatičan prema svemu, prema svima. Kome je dovoljno da ustane ujutro, da se odvuče na posao, da se vrati kući, da se zvali ispred TV-a i da ga briga za sve. Znači, ne može. Ta osoba ne osjeća nikakvu strast. Nije uzbuđena ničim. Sem eventualno ako kasni plata pa se razbesne. Znači, to traži jedan poseban senzibilitet i divno je da ovde ljudi to zaista imaju u izvesnoj meri očuvano, možda čak i blago pojačano u odnosu na te veće centri. Jer to je, ja to ne znam, ja sam to čula od tih ljudi. Gde kažu, pa imate izložbu u Parizu i u Parizu vam dođe 100 ljudi. Pa to je puna kapa. E, a koliko ljudi živi u tom gradu? Dakle, mi to malo zaboravljamo i onda kudimo nas. Najglasniji i najbrojniji su oni koji tvrde da mi nemamo nikakav kulturno-umetnički život. Da to prosto se nije tačno. Da, mi smo imali taj period korone gde je sve na jedan period stalo. Da, ali to je stalo u celom svetu? Naravno. Pored korone mi imamo ovakve političko-bezbednostne neke situacije gde zaista ne ostaje mnogo prostora za organizaciju ne znam kakvih umetničkih događaja, ali uprkos tome dešavaju se stvari. I ima ljudi koji se zaista trude, postoje institucije umetnosti koji zaista daju velike, velike napore da to ostane. Ne možemo mi da se pravimo slepi. Stvar je u tome što zapravo mi samo znamo da je fancy voleti umetnost. To smo naučili. Mitrovica je inače grad urbanih ljudi. Sad kada kažemo kakvi su to urbani ljudi, pa oni su naučili da treba da budu urbani. I sviđa im se to što ih smatraju urbani. Jesu li suštinski urbani? Pa naravno da nisu. Pa da jesu, mi bismo imali malo punije i brojnije te događaje. Urban čovek je otvoren čovek. Čovek kome ne smeta način na koji njegov komšija živi, razmišlja. Čovek koji vrlo vodi računa o tome kakve će stavove da iznese. Pre toga naravno mora da obiđe sve ustanove kulture, da pogleda sve medije, da se uveri da se ovde stvarno ništa ne dešava. Pa da onda konstatuje. I da onda konstatujemo kako je sve puklo posle 99. E, taj stav je opasan. Ne, nisu stvari pukle posle 99. Mi koji smo ovde živjeli pre 99. i posle 99. ja pamtim bioskopske hala Centra za kulturu, odnosno Kulturnog centra Dragica Žarković, bila je podjednako prazna i pre 99. iako je imala redovan bioskopski repertoar. Dakle, to što vi imate salu i projektor koji se pali u 8, ne znači da imate kulturno-umetnički život. Sala vam je prazna. Znači, ako nema publike, o čemu mi pričamo? Publika čini kulturno-umetničku scenu i stvaralac. A mi smo malo tu pomešali lončiće, a mnogo smo postali dobri kritičari. Znači, to smo naučili. Kako se kritikuje? E, to, ja to neću da, ne smem da dopustim, zato što ne mislim tako. A sem toga, imamo još jedan problem. Kulturno-umetnički život nije koncert Bučelija. Andres Bučelić, znači, nije to kulturno-umetnički život. Promocija knjige Matije Bećkovića nije suština kulturno-umetničkog života, mada je nama bio ovde i Matije Bećković, pa nešto se nisu ljudi mnogo isimali. Znači, radi se o tome da mi tu ne kapiramo da je najvažnija ustanova kulture u jednom gradu gradska biblioteka. To je jedno pasivno mesto, reklo bi se, gde imate neku umetnost koja je stvarana milenijumima,
I ta umetnost neprestano sedi, čaka da vi dođete i da je uživate u njoj. I ako imate biblioteku, Mitrovica ima dve, ako se varam, onda ne možete da kažete da nemate kulturno-umetničku scenu, jer to je vrlo živa scena. Samo traži da se angažujete. Traži vašu maštu. Morate da budete najaktivniji saradnik. Najveća interakcija se u književnosti postiže. Suda na drugim mestima, ok, na koncertu pevate, u pozorištu aplaudirate, smejete se, plačete, a u umetnosti, u književnosti baš morate da se iscimate da biste uživali u njoj, da čitate. I ovaj, ako su vam biblioteke prazne, nam su biblioteke konstantno prazne i ljudi ne čitaju, a to je najjeftiniji, najjednostavniji, najprostiji način da uživate u umetnosti. I najkvalitetniji. Tako je, on vas najviše obogaćuje. Najduže ostaje u vama. Jer što bi rekao, jedan od mojih sagovornika iz knjige, književnost se živi, ona se ne konzumira, pa da kao sad, pročitao sam baš lepo, ne. Književnost se živi. Knjiga ostaje u vama, uči vas, rešava vam probleme. Tako da čitalačko iskustvo je najbolje, verovatno, od svih umetničkih iskustava koji postoje. Ali to hoću da kažem, dakle, to je jeftino. Pa ne morate ni da odete do biblioteke, svi mi u kući imamo makar onu malu, skromnu, trepčansku biblioteku od onog plavog Dostojevskog preko onog drap Tolstoja, pa ne znam, imamo svi te knjige kojima su roditelji radili u Trepči na kredit, uzeta biblioteka, divna mala biblioteka. Sa kvalitetnim štivom. Odličnim. Znači, to je, imam Njegoša, ne znam, Kronina, to zna, evo sad ako listam šta su sve moji uzeli na kredit. Dakle, zašto ne biste uživali u toj umetnosti? On, mi koji smo za vreme korone sedeli kući, a svi smo sedeli kući i koji smo znali to da je dovoljna jedna bibliotečica mala i jedan onaj kodi da biste gledali dobre filmove, dobre serije, čitali dobru literaturu, vi nećete svenuti, preživeće vaš kulturno-umetničko biće u vama. Ali to kažem, generalno smo tu u problemu. Publika nam je lošija nego što su nam stvaraoci. Što su nam stvaraoci? Stvaraoci su izvanredni. Ima ih svuda. Baš svuda. Možete da nađete užitak u svakoj umetnosti. E sad uvijek je lakše naći izgovor nego se pokrenuti. I to je to. Prosto problematično. Ali nema veze. Postoje ovde ljudi koji se još bave time i to je vrlo, vrlo utešno. Šta bi onda bilo potrebno da pokrenemo tu publiku, da istinski bude urbana i da istinski uživa u onome što se događa? Ja mislim da su ljudi nekako malo postali apatični kada je u pitanju umetnosti i da je lakše nekako da se bave nekim drugim stvarima nego da se potrude i angažuju da odu negde i da saslušaju nešto, da imaju istrpljenja, da čuju nešto drugačije i da to na kraju krajeva i ne omalovažavaju, što sam često imala prilike da vidim na takvim događajima. Da neko nije umetnik, da neko nije dovoljno dobar zato što se time bavi par godina, a ne nekoliko decenija i slično. Da. Pa, pravo da ti kažem, pojma nema. Ja mislim da ono što je najvažnije za umetnik jeste da stvaraju. Nezavisno od publike. Nezavisno. Pa umetnici, dobri umetnici nikad ne rade stvari zbog publike. Oni daju nešto iz sebe, rode umetnost. Umetnost se rađa stvarno. Ona se ne pravi. Umetnost nije produkt, to nije roba. Umetnost se rađa stvarno i ona kada je rodite, ona nastavlja neki svoj nezavistan život, taj njen život više nema nikakve veze s vama, zaista kao dete. A muke u kojima se umetnost stvara i bojazan za to delo su, ja verujem, isti kao na relaciji roditelj-dete. Dakle, zaista je zanimljiv taj proces stvaranja. Kada neko ruži ono što ste vi stvorili, ljutite se kao da ruživaš, kao da vam neko kaže vidi kako ti je ćerka ružna. Mislim, znači, to je ta vrsta pristrasnosti, vezanosti. A opet ne možete dalje mnogo da utičete jer ste otkinuli to delo od sebe i ono ima svoj život. Umetnici treba da stvaraju, ljudi koji su zaduženi za to da umetnicima obezbede prostor, da oni mogu tu svoju umetnost da predstave publici, moraju da rade svoj posao i tu nema izgovora. Ako imate dom kulture, ako imate neku scenu, u obavezi ste da je date umetnicima da je koriste. Umetnost nikada nije bila komercijalna, od umetnosti se niko nikad nije obogatio, ne znam kako. Iako krene da se bogati, obično
taj umetnik, nažalost, desi se da ode u te neke vode i da malo krene da podilazi publici, ali uglavnom prava umetnost retko ko tu nešto kao sad, ne znam kakav prosperitet finansijski da doživi. I ono što je najvažnije za publiku jeste da se malo stiša i da dođe da uživa umetnost, ali da dođe, stvarno mora da dođe. Da dođe i da vidi da stvarno ima, nije da nema. Nije isto kao u Beogradu, Bože moj, ili u nekom većem centru, ali ima tih kulturno-umetničkih dešavanja, sve što treba je da se otvorimo za njih i da uzmemo najbolje iz ove date situacije. Jer umetnost je poslednja i ja mislim najzdravija sfera društvenog delovanja, prosto zato što ne trpi laž. Ne možete vi, ako nemate talenta, ako niste bogom dani, ne postoji način da nekoga prevarite, kao i u sportu, dakle zato su valjda i... Može neko i da vam namešta, ne znam, ono, gaže što kažu, da idete da promovišete, ali publiku nećete slagati sigurno i to je jasno. Dakle, umetnici neka stvaraju, oni koji su u obavezi da... I naravno da se da malo financijske podrške umetnicima, ne malo, nego da se to pitanje trajno reši, da zaista ljudi koji imaju talenta ne arče ga na te male produkcijice, na reklame, na pisanje slogana za reklame. Nemam ja ništa protiv toga koji to neče opredeljenje, ali da to ne bude jedini način da umetnik može da preživi. I da stvara ono što suštinski želi pored toga. Znači, eto, prosto naći neki modus tu da se obezbedi trajno rešenje. Ali, to, pošto nema izgleda da će se to desiti, da budemo realni, sve što treba je da volimo, umetnost da volimo, naš grad, da volimo ljude među kojima živimo i da prosto ne šaljemo lošu sliku o nama, jer ona nije realna, nije istinita. Pomenula si obezbeđivanje prostora i to sam i htjela da te pitam, posebno u pogledu medija. Činjenica je da, sama si pomenula da jednu od loših slika o Mitrovici šalju upravo mediji. I činjenica je da vrlo često u medijima nema mnogo prostora za kulturno-umetnička dešavanja. Zašto je to tako? Da li ima, da li nema, ne znam. Čini mi se čak da kolege ovde stvarno su otvorene za saradnju sa umetnicima. Rade ljudi onoliko koliko umeju i koliko mogu. Umetnost traži malo da znate nešto unapred, da niste baš... da kažem, needukovani u tom smislu. Dakle, traži malo rade, malo pripreme. Razgovor sa slikarom, recimo, ume da bude pakao za novinara koji ne zna zaista apsolutno ništa o tome. Tako da tu možda ima neku prostor gde i razumem kolege neke koji nisu u tome. To je kao da ja uzmem da radim sport. Za mene bi to stvarno bilo jako teško. I onda negde ajde kao to razumem, ali su spremni da daju prostor ako ima povoda. Recimo, ako imate neku izložbu, ako imate neku promociju, ako ste nešto uradili, sigurno je da ćete dobiti... Mimo toga da to bude najava i da se na tome završi, da. Mimo toga, to me interesuje. Recimo, vaša redakcija je jedna od retkih koja suštinski prati takve događaje. Morate da imate novinara koji je spreman to da radi, jer to nije lako. To nije baš tako, sad ću ja da sednem i da se bavim tim, jer zato što sve naše redakcije ovde su tako male i mi nemamo tu mogućnost da sebi priuštimo luksus, da odaberemo i da se nekako, da kažemo, subspecijalizujemo za jednu vrstu, za izveštavanja samo iz jednog društvenog domena, nego prosto mi smo sve. I onda ne ostaje mnogo prostora, mnogo energije novinaru, a praćenje tih dešavanja traži ogroman energetski potencijal. Tako da mislim da je to pre svega razlog. Kada kažem medijska slika koja ja tu moram da se ogradim. Mm-hmm. Na koje konkretno medije misliš kad kažeš medijska slika? Ja pretpostavljam da ne misliš na lokalne. Ne mislim na lokalne. Mislim da nema ovih naših malih medija sa Kosova i Metohije koji jedini odašilju pravu, realnu sliku. Naravno, ne 100%, ali u onoj meri u kojoj, bar je objektivna, bar je rasterećena, bar nije, nema te nije pamfletna, nije, zaista je jedna lepa, zdrava slika. Desilo se to i to. Da li ti u Zrenjaninu razumeš, pa šta ću ti ako ne razumeš? Dakle, neću ti nametati mišljenje,
to je sjajno. Od toga su potpuno naše medije ovde mahom rasterećeni. I ja mogu da kažem da stvarno mislim da novinari ovde na ovom području fantastično rade svoj posao. Odlično. Mi znamo pod kakvim okolnostima rade. Htela sam da kažem upravo s obzirom na okolnosti koje... Mi znamo najbolje kakve su to okolnosti, koliko su ponekad nepodnošljive. A opet mislim da nikada nismo obrukali našu profesiju. Ovde to je jedan generalni stav, naravno ne uzimam u obzir sve medije, ali većina kolega radi svoj posao izvanredno dobro, lepo, poštujući sve ono što naša profesija zahteva od nas. I dok je tako, dok svako bude radio svoj posao, neće biti nikakvih problema i sve će biti super. Ali je problem u tome što ne radimo baš svi svoj posao kako treba. Tu bi trebalo vjerojatno neko češljanje malo da se napravi, da se vidi šta je kome povereno da radi, da li je on dorastao zadatku koji mu je dat. Nije to ni čudo, obzirom na 20 godina vrlo, vrlo nestabilne situacije, svašta se poremetilo, mnogi zglobovi više nisu na svom mestu, ali mislim da kada sve uzmemo u obzir, odlično se mi držimo. Odlično. I to je ono što ljudi koji dolaze ovde kod nas treba da znaju. Da smo mi grad i uopšte da na Kosovu i Metohiji stvarno žive divni ljudi, da su to zdravi, pametni ljudi, možda malo umorni, možda čak malo preumorni, ali ništa lakše nego baciti kamen na nas, zato što nema dovoljno dobrih informacija, kaže, nema pune slike, treba da se dođe, jer ja volim to da kažem vezano za Kosovo. Na Kosovo ne dolaziš ti tako što uđeš na Kosovo, na Kosovo se popneš. To je živa istina. Šta to znači? To znači da se sa Kosova mnogo bolje stvari vide. Što bi rekao Njeguš, ko na brdu i malo stoji, bolje vidi, no ono i pod brdom. Na Kosovo se popneš i odavde ti je sve jasno. Ti si iznad svih magli, ti tebi pogled tako daleko, ovo sve što pričam je čista metafora, tako daleko ti pogled dopire, tako su sitni i mali oni koji su ispod tebe, tu je vetrovito, moraš dobro da se držiš, da te ne odnesu neki silni vetrovi, ali je super mesto, odlična platforma. Što bi rekao Vasko Papa, nebo gore, nebo dole. Sjajno mesto. Ja stvarno ne znam, ali nije lako da se živi na Kosovu. Da. I mi to je nimalo. Baš traži snagu taj život. Ali zato kada ovde jednom naučite da živite, ja mislim da vam svuda postoji dosadno. Zašto bi išao negde drugo? Bilo bi mi suviše dosadno. Ne bi bilo sirenja, ne bi bilo napisa o budućim mogućim događajima, ne bismo razmišljali šta ćemo sutra, ne bi bilo neizvesnosti, da, mislim da smo se malo i zavisni smo malo od cele te energije. Nažalost, čini mi se da jesmo. Da više, ne znam, to su godine, meni je žao što ljudi to ne mogu da shvate. Ali stvarno je zanimljivo. U najmanju ruku je zanimljivo. Da. Eto, da kažem da. Mada, opet, kažem, ja to pričam tako zato što negde nikada nisam bila u direktnoj bezbednosnoj krizi. Da kažem da sam lično bila ono, ne. Smeljem se ovome, a isto tako imam ogromno poštovanje za ljude koji su prosto više nisu mogli. I to je to. Znači, to su sve... I ono što smo malo prepričali, dakle, ne smemo da zauzimamo gard prema čoveku, ne smemo da donosimo, ponajmanje da donosimo sud o tome zašto je neko uradio nešto, zašto je odlučio da više nije tu nego tamo. To su vrlo, vrlo nezahvalne situacije, svako od nas zna zašto je ovde, svako od nas zna odlično zašto više nije tu i sve što možemo je da budemo... Da imamo razumevanje jedni za druge, da budemo nežni jedni prema drugim, da se ne lupamo, bar mi međusobno, po glavama. To je ono što sam rekla, zato me najviše boli. To gde neko uspe da iskrivi sliku, da nas, da dovede u situaciju da jedna osoba koja živi, što smo rekli, na jugu, odjedno misli o meni kao, ja čak imam neki osjećaj da nas često ljudi doživljavaju kao neke buržuje ili kao neki povlašćeni sloj stanovništva. Zašto ne znaju da nije tako? Ko od nas je prećutao to? Zašto ih ne razuveravamo? Zašto ne iskoristimo to svoje pravo govora? Makar internog.
Ne trebaju nam za to mnogo mediji. Nego eto, nekako, čovjek se od čovjeka generalno otuđio, pa valjda to je postalo normalno da sve zaključke sami donosimo umjesto da pitamo čovjeka kakva je situacija, šta se dešava u tvom životu. Tako da, ovaj, eto, probleme koje imamo, ono, oni nisu novi, nije to ništa, novo svašta smo pretrpili. Vidjet ćemo zašto ćemo sve još imati snage. A opet otvoreni za stvaralaštvo i umetnost. Da se vratimo na temu u kojoj smo razgovarali. Vrlo smo masjajni. Evo pa malo prije smo pričali o vašem prošlom gostu. To je čovjek koji je živao i radio ovdje kod nas. Dakle, to je čovjek koji je u ovim okolnostima stasao u to u što je stasao. Da, da pojasnimo našim gledocima da se radi o Predragu Peđi Markoviću sa kojim smo također razgovarali u jednom od naših podcasta. Tako je, koji ima potencijala da se razvije i da raste. I da iskoristi situaciju da zapravo javnosti iznese šta sve stoji iza onoga što živimo. Da, Mitrovica nije grad mazohista koji žive tu samo zato što im zato što primaju platu. Znači, ljudi, to je mesto gdje žive i izrastaju, formiraju se umetnici i te kakvog kalibra. Dakle, ne zaostajemo mi ni po čemu, ni za kojom sredinom. Mi smo samo nekako pristali da nam nametnu taj osjećaj niže vrednosti, taj kompleks. Ne, nije istina. Ono što sam mi malo prepričala, i stvarno mislim da je to važno. Očuvati životnu strast, životni elan, taj odbrambeni mehanizam, tu želju da se boriš za svoj zdrav život, ne za život, nego za moje pravo da živim zdravo, normalno. To je ono što smo mi uspjeli da sačuvamo. A sve vrijeme se išlo na to da nam se ta volja ubije, a ja mislim da smo mi to tako dobro sačuvali. Ko nije uspeo da sačuva, on je morao da ode odavde prosto da ne bi poludeo. I to je skroz okej. Ko je se još malo ako prca, ko još može da istraje u svemu tome, on je i dalje ovde stvara, radi. I to je sjajno. Ja verujem da će uvek biti takvog naroda. Uvek. Nije lako baš tako uništiti volju za životom u narodu. To je mnogo teži posao nego što ljudima izgleda, ali nekako, eto, ja kažem, to se uvijek se propagira, ta crna strana priče, ajde da ne gledamo tu crnu, ajde da pokažemo da pokažemo ljudima koliko smo lepi. I tvoja knjiga zapravo govori o tome koliko smo mi lepi. Jeste, to je bio njen cilj. Da. Nismo mi jedno krdo neke neslovesnih životinja, divljači neke. Nismo mi neobrazovan narod. Nismo mi, ja ne znam uopšte ko je i kada uspeo da stvori tu takvu sliku o nama. Zašto smo bili tihi? Zašto su pametni ljudi uvijek tiši za tercu od ovih drugih? Ne znam kako se to desilo, ali ako možemo da uradimo bilo šta, da tu sliku ne da je popravljamo, nego samo da je približimo realnoj, ajde da to radimo. I novinarstvo je odlično polje za to. Možda je čak najdelotvornije. Hvala Ivana. Hvala Ivana.